Pop radionica je emisija i udruženje muzičara na banjskoj sceni. Pre deset godina je nastala kao udruženje zbog organizacije svirki i realizacije većih projekata poput filma. Trenutno postoji oko 21 bend od kojih devet izvode autorske pesme. Udruženje muzičara na vrnjačkoj sceni pripremilo je raznovrsni i autentični repertoar koji se može poslušati i pogledati na YouTube kanalu Pop radionica TV. Mi smo tokom meseca oktobra, u dva vikenda, četiri dana snimili 20 jednog vrnjačkog pevača, izvođača grupu. Ove i to je manje više sve završeno, izmiksovano, isproducirano, ismontirano, ostalo je što i četiri grupa a i to je u nekoj zadnjoj fazi i sad hoćemo od sledećeg petka, to je s ovog sad petka koja ne ilazi, da sve to pustimo lepo na Vrnječkoj televiziji u okviru emisije Popradionice koja se i onako bavi uglavnom događanjima na vrnjačkoj rock sceni, pa je sasvim logično da, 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 da se to pusti u tom terminu, u toj, u toj emisiji. Prvi koji će da, da, da budu prikazani su sastav VHS, ovaj grupa koja radi već neke ovaj dve godine i oni su sad u bioskopu snimili 10 pesama pa će ljudi moći da vide svi tih 10 pesama to je dosta dobro ispalo eto ko, ko i svi bendovi svi bendovi su dosta dobro ispali Zbog korone virusa ove godine dešavanja koje su bitna koliko i za turizam našeg grada tako i za naše muzičare nisu održana bez obzira na to rock and roll je zaživeo i muzičari nisu posustali Ove godine je uz pomoć nekoliko organizacija isplanirano četvorodnevno snimanje u Vrnjačkom bioskopu, odnosno koncerti bez publike koji su pušteni uživo cela ova organizacija, znači u vezi ovog četvrodnevnog snimanja, iza nje stoje kulturni centar Vrničke banje, turistička organizacija, opština, te pop radionica i štapikana produkcije kanal produkcija, to je onako jedan, lep primer jedne združene, ovaj, združene saradnje, s obzirom da, eto, pošto nije moglo da se, da se, da se svira uživo pred publikom, onda organizovano ovo, kako bi se to reklo, što bi rekli anglosaksonci, sonci live without audience snimanje. Emisija Pop radionica biće emitovana svakog petka od 21 čas na Vrnjičkoj radioteleviziji.